Ova fleksibilna bočica izrađena je od visokokvalitetne plastike bez BPA primesa. Dizajnirana tako da vam je voda dostupna tokom vaših najdražih fizičkih aktivnosti ili bilo gde van udobnosti vašeg doma. Ono što je važno jeste da vodu uvek možete da sipate kada negde krenete, a ona će uz pomoć mikrodisk tehnologije biti filtrirana i spremna za piće.